Kanal Vakine kuhinje, dobro došli. Danas idemo sa jednim slatkišom, idemo sa jednom finom torticom, posnom. Pošto idu evo, posne slave, pa hajde da napravimo jednu posnu torticu, onako finu, ne morate se mnogo mučiti, zaista. Voćna, iako je posno, ona može biti jako ukusno i našto kad je u pitanju voće. Za ovaj recept bit će nam potrebno oko 400 g keksa, znači posnoga, žele bombone, oko 150 do 200 g prah šećera, zatim bananice, jedno 5-6 komada, malo keksa, malo soka gustoga od breskve, kajsi, od čega želite, malo šlaga, kivija, koje ćemo naseći zajedno sa žele bombonima. U to možete ubaciti još dosta toga, možete ubaciti koje kakvog još možda i suvoga voća ili ovoga svežeg voća. Možete ubaciti suvo grožđe, potopljenu rum. Znači, možete svakako kombinovati šta god vi želite. Glavno, osnovno, eto to je. Idemo izmrviti ovaj naš keksić, a sok ćemo malo podgrejati, onako da bude mlak. Da, nisam rekla da je margarin. Aha, evo ga, margarin jedan. Da, dijamanto, naš dijamant. Njega ćemo, možete maslacom, ali dijamant, margarin, ovo je posni. Njega ćemo koristiti za ovu torticu. Ostanite sa bakom i djekom, družite se danas, naučite jedan lep receptić. Biće to jedna mala, fina torta, tamo za nas dvoje, a vi možete to malo više ako vas više ima. Kecidice i krećemo! Znači oko 300 ml sam sipala soka i sad ovo ćemo normalno mi malo da popijemo. Fantastično. Margarin smo umutili sa prah šećerom, znači 150-200 grama koliko želite i to ćemo poslije spojiti. Idemo sad da iseckamo žele bombone i da iseckamo bananice u keksić. Sad kad smo iseckali banane, dodajemo žele bombone. Sad ćemo dodati kivi. Umjesto kivija možete dodati ananas. Ili već koje želite. Ovo je neki žuti kivi. Nije onaj zeleni. I sad ćemo na kraju dodati margarin. Umućen. Penasto. Tortu možete ukrasiti sa šlagom ili možete ukrasiti sa čokoladom, već šta vi želite.
E, sad kad smo fino to izmešali. Tako i tu ćemo sad, tu možete dodati čokoladu, možete dodati šlag, šta želite. Ja sam evo odabrala šlagić. Znači idemo to sad prvo da se malo stegne. Jedno sate dva u frižderu, pa ćemo onda šlag odusko. grama šlaga. Ja ću da ovaj da stavim. I sad možete staviti, kaže mi, čokoladu, ne mora šlag. Evo, otprilike, ja sam je tako sad malo ukrasila, vi to sad po vašoj želji kako želite. Znači, to će biti za slavu. Eto, posna tortica, fina, na brzinu, nije mnogo buše nešto u zgradi. Interfon nam uvede. Znači, kažem, brza tortica, ili ima puno posla za slavu, pa daj da što pre nešto napravimo i evo.